i nekako smo to ustanovili. Ali vi možete i da kažem jednom datu da pomenete kvalitetan urbanizam na strane koji će omogućiti raznovrsnost. Thank you.
Thank you.
Ja vas pozdravljam ispred udruženja žene u muzici i da par reči kako publiku uvek treba edukovati i kažem. Dakle, ovo je bio završni koncert Međunarodnog festivala koji se po 16. put održava našoj zemlji, Doni muzika. I večeras imali priliku da čujete razne kompozicije koje su uglavnom naglađene, kompozitorki iz sledećih zemalja, Nemačke, Belgije, Azerbejdžana, Poljske, Španije, Jordana, Švajcarske, Kine i Srbije. Sa posebnim zadovoljstvom želimo da se zahvalim i udruženja predstavnicima Azerbejdžanske ambasade, gospodinu drugom sekretaru ambasade Azerbejdžana i gospodinu direktor kulturnog centra iz Azerbejdžana, pa vam da ih pozdravite. Kao što rekao, bila je izvođena još nekoliko kompozicija iz raznih zemalja koje sam pomenuo. Naime, radi se o takmičenju koji se 16. put održava u našoj zemlji, koji traje već nekoliko dana, započe u Kragujevcu, završi u Beogradu, u nekoliko kategorija, što solističkih instrumenata, što raznih kamernih. Sa našeg festivala, koliko ja znam, svi odlaze zadovoljni, sa osmehom i sa jednim velikim posticajem da se valja baviti muzikom, bilo sa ove strane scene ili sa ove tamo druge strane scene i svakako da se udruženje žena u muzici bavi podsticajem naših dama i u Srbiji da se bave muzikom i da za muziku vredi živeti. S tim u vezi ja ću se zahvalim, odnosno da uručim zahvalnice našim dragim umetnicama koje su ovaj naš koncert uveličale, profesorka Katarina Batarić,